Božićna pečenica neizostavan je deo najradosnijeg hrišćanskog praznika i pored specifične situacije, kako smo čuli, Valjevci se i ove godine trude da poštuju običaje. Na Užičkom putu nema velikih zahtjeva mušterija, tradicionalan recept je, kažu, garant njihovog zadovoljstva. Prvo da poželim svima srećan praznik. Pa što se tiče situacije ova godina ili prethodne godine, ništa se bitno nije promenilo. To jest, ova godina se svima nama zbog ovog virusa promenila, ali ljudi i dalje poštuju tradiciju i dalje slave u krugu porodice praznik, tako da se ništa bitno nije ni promenilo. Obim posla je isti kao i svake godine, tako da se i ljudi raduju ovom prazniku. Atmosfera kod nas je uvek vesela i tako da čim ja ovde nešto pričam, a svi ostali rade, to znači da posla ima. Ni ovog jutra nisu izostali redovni mušteri iz ovog dela grada. Ja ovde kupim hleb i Boga sam molio da ova pekara oživi, a oživjela je najzad. I sad mi u Gracu sve što nam treba imamo, sve premost. Od bezbernice, kafane, pekare, šta nam još treba? I supermarketa. Kao stari Gračan, hoću da poželim sve najlepše u novoj godini pre svega, a onda da svi Božićkuju koji drže do toga, a valjda svi Srbi drže do toga, sve najlepše svima, da nas obiđu sve ove korone, pandemije i ostale emije. Sa srećom! Pečenica koja se sprema za Božić po narodnom vjerovanju doprinosi sreći i blagostanju kuće koje je kolje. Trebalo bi, kako kaže mitološki rečnik, svinče koje je namijenjeno za klanje za Božić odvojiti znatno ranije od drugih prasadi, a pred ovaj praznik u seoskim sredinama zatvoriti na nekoliko nedelja u obor i hraniti kukuruzima.